I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas igramo... Ako je mro server, zove SG. Tako je, onda idemo ovdje. Tako je, hajdemo da uđemo u server. Evo, ja rekao, doći sad oni. Gle, ja uđu u Spliff, jebe, ti Spliff. Kako ovo ima dobar skin, Shalhen. Gle, pa ne uđem u Spliff. Jebeš u me, izađi. Shit. Tako, pišite ako želite mikrobetu. Obavezno. Objavezno. Ok, onda idemo sad u mikrobetu. Jej. Evo. Tako, ušli smo negdje. Foot lebac is... Što mi da si daje? Pak. Aha, ja sam green team. Green team. Ok, ajmo vam gore mi idemo. I da uključimo oko split. Tako, možda bude lakše. Mogu da radim neki challenge sa splitom, pa što znate da je mnogo teško da se igra sa split. Gledam ti, koji kurac. What? Što bre, koji kurac? Ovo je bug neki. Ovo je neki bug. Gdje su ponovo green team. Jebem ti green. Pogledaj ti njih, oni parkour rade. I jebi ga, ne može. Kako su onda preskočili? Ja sam bre pro parkouru. Ne mogu da preskočim, oni mogu. Kurac spao. Evo kaj. Gledaj, neću mi skoči. Gledaj. I dobijem hitove. I sve zalaga. Ma jeb se brusa tebe. Jebeš ti ovaj server, da te možeš s igrati. Ne bre, ja Skywars staviti. Čvarčena. Ću, ne mogu. Gdje ovo ću? Da fuck on je kurac? Evo tebe porter kicu koji sad ovo kurac mekiti.
sekund ljudi. Ja sam sam. Vidite samo na sekundu. Tako. Moram da igram nešto, bre. VIP. Nice. Ja sam VIP, pušti mi kurac, bre. S ove strane neću ništa da uzmem, ću ovaj dijamantski. Neću ovaj. Taj kit je vrlo sušta. Ne da uzmem marker. Marker bi najjači kit je vrlo sušta, bre. Jebeš ti ove splitove i mitove i kurac i palac i sve. Daj mi take it. Kurac. Ko mi kurac? Ko? Tako. Imam taj kit i ono sušta, bre. Ne znam ovu mapu, ovo je baš sranje. Ali, što je dobra. Šam se nije sranje. Nikad nisam pobedio. Nikad nisam pobedio. Nikad. Puši jaja, bre. Na. Ubijem. Nade. Daj mi dobre stvari. Treći mi ovako blokove prilike. Kad si onda, jer kad si neko underperuje, ono nema peruje. Tako. Da će neko odmah na mene, jer sam VIP. Čak nećemo sem, bre. Znači morate da pazite što uzimate, verujte. Vidim, no niko nije tu. Fuck. Lag neki. Daj mi chestplate, hoću chestplate, daj mi chestplate. Ti si mi dao chestplate, ti si mi dao ovo, ja mislim da to ne radi čak. Ćemo ovo i sekiru. Kajmo se dobro pasira. Hvala ti, brate. Evo mi pićemo pravo na centar. Nekog Toro, spili mi. Pogodi ga. Juu, kako kasno. Ne! Imaš kurac imam tušta. Evo, kurac.
Aj mrš kurac, bre, neću više te gledam. Okej. Zašto mi sad sve ovako laga? Valjda bolji kvalitet. Rekao sam to i u prošloj epizodi. Šta je ovo neki aerodrom? Ko je ovo kurac? Ne, uglavnom se stvorilo da i ja. Fuck, daj mi brzo neki čas, on je na ovamo. Bićemo ovamo i još čas po ovoj drugoj strani. Pa da bilo smo stvore. Fuck. Brzo, drži, uzmi čest. Brzo, uzmi. Apple, off. Nisam ništa uzao, yes, Apple. Ovo. Puff. Let me just wait. Jao! Pa ja imam Diamond Sword. Još negdje ću smislim to vam ima da. Nije da mislim, nego znam. Pa ovo je pa mapa. Uradi. Daj mi čas pit. Dobre. No, mi treba uzeti još malo. Neću to ovo ostaviti. Evo ovo. Čas pit mi treba. Šta da mi treba. Tako. Ovu rundu sigurno pomoći. Osim ako nešto ne sjebem ja. Normalno. What? Lag. Ej bre, nema timanja. Neću da se timujemo, nije fora. To, stići. To je najgore. Ja sad ništa ne vidim. Jo, pa ono u avionu. Kako ja tamo uđem? Jo, zašto mi laga render distance? Koliko mi je render? Najmanji. O, moja sestra se dere, ja. Zašto laga ovoliko? Jo, bože. Ajde, zaigrat ćemo još jednu duel. Ja na ovoj mapi moram da pobedim. Znači moram da pobedim. Znači to mi je moranje, to mi je posao. Jo, pa vidi. Dođi me tu staviti. Bilo. Imam te. Ovo ako nije cheater, onda ne znam šta je, brate. Koliko on ima srca. O, cheater. Nego šta, nek da je cheater. Kako se zove langusta? Sad ću da ga jebem. Dobro.
Valjda se ovako piše. Ne razumijem što čituje. Znači, ne razumijem što ljudi čituju, brate. Aj, izađi mi sa servera, pa ovaj put da se ubijem. Ajde, izađi mi.